duża, człowieka mi serce, choć uda sam slika, a ne żena. Gledat ću na drugi način, da oduži svoje dugove. Ako mi želiš sreću, mila moja majčice, onda ćeš od mene očekivati da budem slika, a ne udavač. Ja se zaista osjećam srećno što se ne uda, dok jer da to učinih, bilo bi kao i druge obične devojke koje samo otužuju tuk prirodu. O mojoj udaji nema govora više. Ja hoću da sam slikar, a ne žena. Žena ima dosta, ti si ih dosta spremila za taj poziv, no još nemaš slikara. Nemaš slikara. Ne tražim muža, čoveka ne.